Kraljević Marko po drugi put među Srbima. Saleteli mi Srbi pa više od 500 godina kukaj. Jao Kosovo, Kosovo tužno, kuku Lazo. Plaka smo tako preteći kroz plač dušmanima. Mi ćemo ovako, mi ćemo onako. Plačemo mi junački i pretimo, a dušman se smeje. A mi se dosetismo u jadu Marka i uzmemo zivkati čoveka da ustane iz groba, da nas brani i da sveti Kosovo. Zivkaj danas, zivkaj sutra, zivkaj svaki čas, za svašta. Ustani Marko, dođi Marko, pogledaj Marko suze, kuku Kosovo, šta čekaš Marko? I tako to zivkanje pređe u bezobrazluk. Napije se neko u mehani, pa se tek kad potroši pare ražali za Kosovom. Obuzme ga neko junačko čojstvo, pa odmah, jao Marko, gde si sad? I to, brate, nije malo, nego je to trajalo tako 500 leta. Na Kosovu već čitava baruština srpskih suza, a Marko se preturao po grobu, pa se već i mrtvu čoveku dosadilo. I jednoga dana pravo pred Božiji presto. Šta je Marko? Pita ga Gospod blago. Pusti me, Bože, da vidim šta rade dole oni moji slepci. Dosadi mi njihova kuknjava i zivkanje. Marko, Marko, sve ja znam, ali kad bi im se moglo pomoći, ja bih im prvi pomogao. Samo mi, Gospode, povrati šarca i oružje i daj mi staru snagu, pa me pusti da ogledam mogu li šta učiniti. Bog sleže ramenima i mahnu zabrinuto rukom. Idi kad želiš, ali nećeš dobro proći. I odjednom nekim čudnim načinom Marko se na svom šarcu obrete na zemlji. Okreće se oko sebe, razgleda predeo, ali nikako da se razabere gde je. Gleda šarca, jeste šarac, onaj isti. Gleda topuz, sablju, naposletku odelo. Sve isto, sumnje nema. Maši se tulumine. I ona je tu, puna vina, a tu su i laki brašnjenici. Sve ga uverava da je on onaj stari Marko, ali nikako da razazna gde je. Kako mu se teško bejaše odlučiti šta sad na zemlji da preduzme, on najpre odješi šarina, veza ga za jedno drvo, skine tuluminu i uze piti vino, da bi, ko veli, tako na dokolici o svemu dobro promislio. Pije tako Marko i obazire se ne bi li zapazio koga poznatog, dok tek prozvižda pored njega jedan na velosipedu i uplašen od Markova čudna konja, odela i oružja, potera što brže može, osvrćući se da vidi koliko je već daleko od opasnosti. Marko se opet najviše prepade od čudna načina putovanja i pomisli da je to kakva utvara, ali se ipak reši da se s tim čudovištem pusti u borbu. Popije još jedan legen vina i dođe krvav do očiju. Jedan dade šarcu da popije, pa onda vrže tuluminu u travu, samur kapu namače na oči i uzjaši šarca koji već beše od pića krvav do očiju. Vrlo se junak rasrdio i reče šarcu: Akol mi ga, Šaro, ne dostigneš, slomiću ti noge sve 4. Kad sasluša šarac ovako strahovitu pretnju na koju je već odvikao na onome svetu, poteče kao nikad dotle. Kako je silan polegao, sve kolenima briše prašinu po drumu, a baračlije tuku crnu zemlju. Beži i onaj pred njima kao da krila ima i sve se okreće. Gonili se tako 2 puna sata, pa niti ovaj da uteče, niti da se dade Marku stignuti ga. Dognaše se tako blizu jedne putničke mehane. Kad to vide Marko, poboja se da mu sasvim ne uteče u kakav grad, a i beše mu se već dosadilo juriti se, pa mu u tom pade na topuzina. Izvadi je iz terkija i viknu srdito: Da si vila, pa da imaš krila, ili da su te vile odojile, pa da si Milani pobjegnuo, danas bi te Marko uhvatio. Reče to, pa zaljulja topuzinom pokraj sebe i pusti je.
Onaj pogođen pade, ali ga ni zemlja ne dočeka živa. Dopade Marko do njega, izvadi sablju te mu odseče glavu. Metnuje Šarcu u zobnicu, pa se pevajući uputi onoj putnoj mehani. A ona je ostade kopajući nogama kraj one vraške sprave. Zaboravih reći da je i nju Marko isekao sabljom, onom istom što su je kovala 3 kovača sa 3 pomagača svoja, te je za nedelju dana udesili u oštricu da može seći kamen, drvo, gvožđe, jednom riječju svaku amajliju. Pred mehanom je bilo puno seljaka, pa kad videše šta se učini i sagledaše srdita Marka, dreknuše od straha i prsnuše kud koji. Osta sam mehandžija. Trese se od straha kao u najžešćoj groznici, klecaju mu noge, razrogačio oči, a prebledeo kao mrtvac. Oj, bogati, neznani junače, čiji su ovo prebijeli dvori, pita Marko. Neznani junak muca od straha i jedva objasni da je to putnička mehana i da je on glavom mehandžija. Marko se kaza ko je i otkud je i kako je došao da osveti Kosovo i da ubije sultana Turskog. Mehandžija samo uhvati reč da ubijem sultana i još više ga strah obuzimaše što Marko dalje pričaše i zapitkivaše kuda je najpreči put do Kosova i kako će doći do sultana. Govori Marko, a ovaj dršće od straha i samo mu pameti da ubije sultana. Najzad Marko osjeti žeđ pa zapovedi. Mehandžija, donesi mi vina, da ja junak žeđcu poutolim, jer mi je grdno dodijala. Tu Marko odješi Šarca, veza ga pred mehanu, a mehandžija uđe da donese vino. Vrati se otuda noseći malu čašu od deci na poslužavniku. Tresu mu se ruke od straha te se pljuska vino iz one čaše i tako priđe Marku. Kad vide Marko onu malu čašu, bednu, ispljuskanu, pomisli da ovaj zbija s njime šalu. Rasrdi se jako i ošinu mehandžiju dlanom po obrazu. Udario ga je tako lako da mu je pomerio 3 zdrava zuba. Odatle Marko opet pojaha Šarca pa pođe dalje. Međutim, oni seljaci što se razbegoše odjuriše pravo u srez policiji da jave za strahovito ubistvo. A ćata otprati depešu novinama. Mehandžija privije na obraz hladne obloge, uzjaha konja pa pravo lekaru, te uzme uverenje za tešku povredu. Ode zatim advokatu, te ga ovaj detaljno ispita o svemu, uze pare i napiše krivičnu tužbu. Načelnik Sreski naredi odmah jednom pisaru da sa nekoliko naoruženih žandarma pođe u poteru za zlikovcem, a depešom pošalje raspis po celoj Srbiji. Marko i ne sanja šta mu se sprema i kako su već stigle 2-3 strašne tužbe snabdevene propisnom taksom i navodima paragrafa za ubistvo, za tešku povredu i za uvredu časti, pa onda tu je već i pretrpljeni bolovi, troškovi oko lečenja, toliko i toliko nadoknade za prekinuti rad u mehaniji, danguba, pisanje tužbe i takse. A već za prenošenje obespokojavajućih glasina o ubistvu sultanovu javljeno je odmah ministarstvu šifrom i otud dođe brz odgovor. Neka se ta skitnica odmah uhvati i najstrože kazni po zakonu, a najrevnosnije neka se motri da se takvi slučajevi ne ponavljaju, jer to zahtevaju interesi naše zemlje koja je sad u prijateljskim odnosima sa Turskom carevinom. Munjevitom brzinom raznese se glas nadaleko o strašnom čoveku sa čudnim ruhom i oružjem i još čudnijem konjem. Marko se uputio drumom do one mehane. Šarac ide hodom, a Marko se naslonio rukama na oblučje pa se čudi kako se to sve izmenilo. I ljudi, i okolina, i adeti, sve. Bi mu teško što je ustajao iz groba. Nema njemu onih starih drugova, nema s kim da pije vino. Svet radi po okolnim njivama. Sunce pripeklo da mozak provri, radnici se povili, rade i ćute.
On stade kraj druma pa ih dovikne u nameri da pita za Kosovo, a radnici kad ga ugledaju dreknu od straha pa prsnu kud koji iz njive. Sretne se s nekim u putu, a ovaj stukne i stane kao ukopan, izbeči oči od straha, obazre se levo, desno, pa kao smušen smukne preko jendeka ili vrzine. Što ga Marko više priziva da se vrati, ovaj sve žešće beži. Naravno da svaki od poplašenih odjuri pravo u sresku kancelariju i tuži za pokušaj ubistva. Pred sreskom kućom zakrčio narod da se ne može proći. Vrište deca, kukaju žene, uzbunili se ljudi, pišu advokati tužbe, kucaju se depeše, tumaraju policajci i žandarmi, po kasarnama trube i dreče na uzbunu, zvone crkvena zvona, drže se po crkvama molepstvija da se ta beda otkloni od naroda. Prostruja glas kroz masu da se povampirio kraljević Marko, te se od te strahote poplašiše i policajci i žandarmi, pa i sami vojnici. Kuda ćeš se, brate, boriti s Markom živim, a kamoli još kad je vampir? Jaše Marko lagano i čudi se čovek što Srbi beže od njega, kad su ga toliko zvali i toliko mu pevali. Ne može da se načudi čudu. Najzad pomisli kako još i ne znaju ko je on, pa kad doznadu, zamišlja zadovoljno kako će ga divno dočekati, kako će on iskupiti sve Srbe, pa se krenuti na sultana. Idući tako, ugleda kraj druma divan hlad od velika hrasta, pa sjaši sa šarca, veza ga, skide tuluminu i uze da pije vino. Pio tako i razmišljao, pa se junaku malo i pridrema. I Marko se nasloni glavom bez ikakva uzglavlja i leže da boravi san. Taman ga san poče hvatati, dok tek šarac, pripazivši neke ljude koji Marka opkoljavaju, poče nogom tući o zemlju. To beše sreski pisar sa 10 žandarma. Skoči Marko ko pomaman, prigrte ćurak, izvrnuvši ga naopako, bio ga skinuo zbog vrućine, uzjaše šarca, uze u jednu ruku sablju, u drugu topuzinu, a dizgin od šarca drži u zubima, pa tako učini juriš među žandarme. Oni se prepanuše, a Marko onako srditi sna uze jednog po jednog darivati, kog sabljom, kog buzdovanom. Nije se ni 3 put okrenuo, a već svih 7 s dušom rastavi. Pisar kad vide šta bi, zaboravi na izviđaj i paragrafe, već dade pleća pa stade da beži. Marko se naturi za njim i podviknu: "Stani, kujo, neznana delio, da te Marko kucne topuzinom." To reče pa zaljulja topuzinu i pusti za neznanim delijom. Malo ga dohvati samo sapom od topuza i onaj pade ko sveća. Zveknuše prazne bakračlije. Marko dopade do njega, ali ga ne htede pogubiti, već mu ruke sveza naopako. Zatim ga obesi svome šarcu, unkaš i vrati se svojoj tulumini, pa kad uze piti, reče onom bedniku: "Hodi, kujo, da pijemo vino." Onaj samo stenje od bola, previja se i praća onako obešeno unkašu, a to Marku dođe nešto za smeh, pa se uze smejati kako ovaj sitno cvili. Kao mače, pomisli Marko, pa opet u smeh. Lepo se čovek uhvatio za trbuh od smeha, a sve mu suze na oči, krupne kao orasi. Uze onaj kroz plač moliti da ga pusti, a obećava da neće činiti krivični izviđaj. Marku se još više dade na smeh, pa lepo da pukne čovek. I od silnog smeha nema da kad da govori desetercem, već pogreši te će reći prozom: "Pa koji te vrag, jadniče u Boga, nagna amo." Ali ipak je Marko žalostiva srca. Ražali se čovek, pa taman da priđe da odreši onoga, kad pogleda, a druga 10 sa 11 poglavicom, svi isto onako odeveni kao i oni prvi, opet ga opkolili. Marko dopade do šarca, zbaci onoga u travu, te se onaj nekako otkotrljan izbrdicom u jendek kraj druma i zaječa. A Marko uzjaha šarca, pa onako isto učini juriš.
Opet, dok se okrenu 2-3 puta, svih 10 žandarma s dušom rastavi, a pisar opet stade bežati, te Marko i njega stiže sapom od topuzine. Veza ga i obesio unkaš, pa onda ode da izvadi onog prvog iz jendeka. Onaj sav kaljav i mokar da se cedi voda s njega. Marko ga jedva od silna smeha donese do Šarca, pa i njega obesi s druge strane o unkaš. Oba se koprcaju i stenju, cvile nemoćno i pokušavaju da se spasu, a Marko sve više i više u smeh, te čak jednom uzviknu: vala, samo zbog ovog smeha ne žalim što sam dolazio s onoga sveta. Ali gde je sreće, tu uvek ima i nesreće. Tako i sad. Taman Marko zadovoljan da se vrati Tulumini, te kao veli da dokusuri i onaj ostatak vina, dok se tek iz daljine čuše trube i doboši, sve bliže i bliže. Šarac poče uznemireno frktati na nos i streljati ušima. Pomoć! Zacviliše ona dvojica. Sve bliže i bliže, trube i doboši sve jasnije se čuju. Tutnji zemlja pod teškim topovima, grunuše plotuni pušaka. Šarac izbeči oči i uze skakati kao pomaman. Zakreštaše ona dvojica i uzeše se praćati. Šarac sve uznemireniji. Marko se prilično zbuni od toga čuda, ali se prekrsti, naže legen sa vinom, iskapi pa pođe Šarcu govoriti. Davor, Šaro, Davor, dobro moje, evo ima 300 leta kako sam se s tobom sastanuo, još se nikad nisi poplašio. Bog će dati, te će dobro biti. Grunuše topovi, preznu i sam Marko. Šarac skoči kao da pobesne. Sletoše ona dvojca s njega i otkotrlješe se u jendek s kuknjavom. Marko se od sve muke nasmeja i jedva uspe da uzjaši Šarca. Kad se izbliza već čuše puške i topovi, stušti Šarac preko onog jendeka kao besan, pa jurnu preko njiva i useva, preko trnje i jaruga. Ne može Marko da ga zaustavi. Povio se po konju, zaklonio rukom lice da ga ne izgrebe trnje, spao mu samur kalpak, odskače sablja sa bedara, a Šarac gazi sve pod sobom i juri kao besomučan. Taman izađe na čistinu, a kad tamo vide da je opkoljen vojskom. Ječe trube, biju doboši, gruvaju puške, grme po okolnim visovima topovi. Pred njim vojska, za njim vojska, levo, desno, svuda. Šarac se prope pa jurnu pravo. Marko dokopa topuz i kidisa u gomilu, koja bivaše sve gušća oko njega. Teraše se više od 2 sata, dok Šarac poče bacati krvavu penu, a i Marko se već umorio udarajući onom teškom topuzinom. Puške mu ne mogahu lako dodijati, jer je na njemu oklop od gvožđa, ispod njega pancir košulja ispletena od čelika, a povrh toga 3 kata odela, pa tek ćurak od kurjaka. Ali koje puške, koje topovi, koje masa udaraca savladaše Marka. Oduzeše mu konja, oduzeše oružje, vezaše ga i stražarno ga provedoše u srez na isleđenje. Pred njim 10 vojnika, za njim 10 i tako isto s obe strane po 10 s punim puškama i bajonetima na njima. Ruke mu vezane naopako pa udarene lisice. Na noge metnuli teške okove od 60 oka. Kao glavna straža je bataljon vojnika napred, puk gura pozadi, a za pukom gruva divizija koju završuje divizijar opkoljen generalštabom. A sa druge strane, otud i otud, tutnje divizioni artiljerije po visovima. Sve to spremno kao u ratno doba. Šarca vode 12 vojnika, po 6 sa svake strane, a i njemu metnuli jake ćusteke i mrežu na usta da koga ne ujede. Marko se namrštio, u obrazima došao setan, neveseo, opustio brkove te pali po ramenima. Svaki mu brk koliko jagnje od pol godine, a brada do pojasa kao jagnje godišnjače.
Usput kud ga sprovode, penje se Svetina po vrljikama, plotovima i drveću samo da bi ga videla, a on i inače sve one oko sebe za čitavu glavu i više nadvisio. Dovedoše ga u Sresku kuću. U svojoj kancelariji sedi sreski načelnik, mali žurav čovečić upalih grudi, tupa pogleda, kašljuca pri govoru, a ruke mu kao štapići. S leve i desne strane stola njegova po 6 pandura sa zapetim pištoljima. Izvedoše okovana Marka predanj. Kapetan se uplaši od okovana Marka, dršće kao u groznici, izbečio oči pa ne može da progovori. Jedva se pribra i kašljucajući poče promuklim glasom pitati. Kako se zovete? Marko Kraljević. Jeknu glasina i kapetan se strese i ispusti pero. Oni panduri stukoše nazad, a Svetina zaglavi vrata. Molim vas, govorite tiše, jer stojite pred vlašću. Ja nisam gluh. Kad ste rođeni? 1321. Odakle ste? Iz prilepa grada Bijeloga. Čime se zanimate? Marko se nađe u čudu kad ga ovo upita. Pitam, jeste li činovnik, trgovac ili radite zemlju? Nije meni ni babo orao, pak je mene hljebom odhranio. Kakvim ste poslom došli onda? Kakvim poslom? Pa zovete me iz dana u dan već 500 godina. Jednako me pevate u pesmama i kukate. Gde si Marko, dođi Marko, kuku Kosovo. Pa mi se već u grobu dodijalo i zamolih Boga da me pusti da dođem ovamo. O, brate, slatki, glupo si uradio. Ko ještata, to se samo tako peva. Na pesmu da si bio pametan ne bi ni polagao, niti bismo sad imali toliku nevolju i mi sa tobom i ti sa nama. Da si zvanično pozivom pozvat, to je već nešto drugo. A ovako nemaš olakšavajuće okolnosti. Ko ješta, kakva posla ti ovde možeš imati? Završi kapetan nervozno, a u sebi pomisli. Idi dovraga i ti i pesma. Izmotavaju se ljudi te pevaju koješta, pa sad mene ovde hvata groznica. Oj, Davorito Kosovo ravno, šta li si me dočekalo tužno poslije našega čestitoga kneza da car Turski sad po tebi sudi. Govori Marko za svoj račun, a zatim se obrati načelniku Sreskom. Ja ću poći ako niko neće, hoću poći makar doći neću, otići po gradu Carigradu, pogubit ću cara od Stambola. Kapetan poskoči s mesta. Dosta, to je nova krivica. Vi nam time činite grdnu nesreću jer je sada naša zemlja u prijateljskim odnosima sa Turskom carevinom. Marko zinu od čuda. Kad ču to, umalo ne pade u nesvest. U prijateljstvu s Turcima, pa koga me vraga zivkaju, misli u sebi i ne može da se pribere od čuda. Nego, molim vas, vi ste počinili silne krivice za koje ste optuženi. Prvo, 20. ovog meseca izvršili ste grozno ubistvo nad Petrom Tomićem, trgovcem koji se šetao na velosipedu. Ubistvo ste izvršili s predomišljajem, što svedoče navedeni u tužbi. Milan Kostić, Sima Simić, Avram Srećković i drugi. Pokojnog Petra ste, prema tačnom uviđaju i lekarskom pregledu, ubili tupim, teškim oruđem, a zatim ste mrtvacu odsekli glavu. Hoćete li da vam pročitam tužbu? Drugo, napali ste istog dana na Marka Đorđevića, mehandžiju iz V, u nameri da ga po svojoj svirepoj prirodi ubijete, ali je on srećno umakao. Tome uvaženom građaninu, koji je bio i poslanik narodni, izbili ste 3 zdrava zuba. Prema lekarskom uverenju to je teška povreda. On je podneo tužbu i traži da se kaznite po zakonu i da mu platite odštetu, dangubu i sve parnične troškove. Treće, izvršili ste ubistvo nad 20 žandarma i teško ste ranili 2 sreska pisara. Četvrto, ima preko 50 tužbi za pokušaje ubistva. Marko ne ume da progovori od čuda.
Mi ćemo ovde stvari slediti, a dotle ćete biti u zatvoru ovde, pa ćemo stvar posle sprovesti sudu. Tada možete uzeti koga advokata da vas brani. Marko se seti pobratima Obilića, pa pomisli kako bi ga on tek branio. Dođe mu nešto teško, proli suze od očiju i jeknu. O moj pobro, Obilić Milošu, zar ne vidiš il ne hajaš za mene, u kakve sam jade zapanuo, hoću Rusu izgubiti glavu, a na pravdi Boga istinoga. Vodite ga sad u zatvor, reče kapetan bojažljivo i promuklo se nakašlja.